je to lepo sad što radiš? A? Šta je bilo? Nemoj da se pustiš, čuo? Ja ti koru. Sad ću da te upijem, pička ti mati. Alo, prekini da me ne diraš. Majmo ja, budeš još jedno trađe, ubit ću to od vas. Čuo? Jedi goru. Šta je bilo? Šta se pijete, bre? Badabaro. Jebote, ja mislim da si mi slonio ruku. Pisao sam te, majmo nije. Šta sam pričao? Šta sam pričao? Ej, ko je bre udaranje? Pa dira me. A nemoj da se bijete jebi. Pa šta da radim kad me dira? A nemoj ti ima da bijete jedan drugo potidete se znači. Ajde, prekini, bre. Šta hoćeš? Nemoj me ne diraš. Vratim se. Vratim se. Dobar dan. Nemoj da me smaraš, bre. Da li je to lepo sad što radiš? A? Da, pa ako kad nije lepo, onda zašto to radiš? Sram da te bilo. Da te sram bilo. Bez obraznika jedan. Pitam te čiji si. Pitam te, nemoj da se smiješ, pitam te čiji si. Sad ću da idem kod oca i kod majke. Pa to nije lepo. Sramota. Neka da idem. Šta? Vi pričate šta hoćete, ali to nije uopće lepo što vi radite. Uopće nije, sine, lepo. Pa nećemo više. Smijete se, ali nije lepo. Možda udariš ga na nezgodno mjesto i da ga ubiješ odmah na mjestu. Da li znate, tu su slepočnice, tu je, ima svugdje delova gdje možda ga udariš i gotovi. I poslije džaba. Pa znamo mi to, mi smo Pa samo nemojte, šalili, djeca. Pa šala, pazit ćemo mi. Ej, ja mog sina kad je bio, trebao da pođe u vojsku. On je ležao na krevetu, na kauču. Ja bacim jedan, gledaj da ti kažem, kliker. Ja sam njega pogodila u oko. Znaš šta sam uradila? U životu, to, zato kažem, a gdje sam bila čak na kraju tamo, a vi udarate, a jebi ga. Nemojte to da radite. Mislim, za vaše dobro ićete da... Vi ste maloletni, vi ti idete po popravni dom. Pa znao. Pa znate, onda nemojte to da radite.
Sad ću ja da ga zaborim u glavu. Pa zaboli ga, baš mu sad briga. Jajde seriju, bre. Ako vam se ovo sviđa, obavezno lajkujte i bacite taj subscribe. Idemo do 2000 i to je to. Uskoro možda češći klipovi, tako da, to je to.